Da. Enoga gospodin Kukuruz. Gospodin Kukuruz, enoga divan, tamo porastao, prije mu, naravno, kiša. Ovo je blagodetno za kukuruz što je bilo nekoliko dana. Jel to tačno, izvinite, ono što ne prija dami, pšenici, prija gospodinu kukuruzu? Pa uvek je tako sa kulturama i u poljoprivredi. Uvek je tako i sa ljudima. Pa ne samo i sa ljudima, i sa... Kukuruz je dobio neophodnu vlagu u fazi njemu kritičnu, jer je počeo u fazi... pojedine parcele zavisnosti su u fazi metličenja i kreće kukuruz, da vidimo i njegov prinos, jako bitna faza i jako dragocena kiša koja je pala za kukuruz. Ne samo za kukuruz, nego i za ostale kulture, za povrtarske kulture, malo da osveži, da, paprika voli toplo i vodu i to je idealni uslovi su stvoreni za povrtare koji se bave paprikom, recimo. Vi obično kažete kukuruz je u toj i toj fazi. Rekla sam da je kukuruz sada pred, u fazi, znači, intenzivnog porasta i pred metličenje. U zavisnosti od hibrida, vremena setve i parcele, to jest kvaliteta zemljišta. U daljem razvoju šta će mu više biti potrebno? Voda ili sunce? U početku voda, a posle sunce. A posle sunce, da naručimo jul mesec, kažu, bit će topao. Bit će topao jul, dovoljno su u toj nekoj kritičnoj fazi metličenja samo jedan pljusak i da bude, to jest kiša da pada jedan dan, baš u toj fazi kada je najosetljiviji i da budu prinosi zadovoljavajući.